Uzivam. Dobro se sjetili, taj kajš, je li tako ne? A? E, Sofi, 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 ej. Andrej, rekli smo kad je malo ne smije se unutra, zato što tu ima struja i možete pecnuti. O, pa ko vozi biciklo? A? Srina, kako ide? Uživamo. A? Uživamo. Vozimo se, šetamo, plivamo. Ja. Joj, frajera. Andri, ti nisi ovdje. Dečko, ajde ban, kupaj se malo. Šta je bilo? Nemoj ga snimati. Ako neće ga snimati, nemoj da ga snimaš. Neće ga snimati. Evo vidimo kako cure uživaju. Sili, sjeri tu na taj beton brzo će se nalice osuđu, zato što je haš. Emily, jel valja? Hej, jel valja swimming pool? Jel dobar? Pio sam ja vode. E, znate šta? U garažu?